da dodam, ovde su bila dva peta i šesta, dva sedma i osma, popodne niži razredi, Staničanje, Crnokrište, Vranište i Kumanovo. Evo. Čak je škola bila desna. To je bilo 80. godine. Tako je. Evo da dodam za kraj, da posolim. Ovo tamo gde sam prošao, to je bio kuluk, radili su roditelji od svojih para. Onaj deo tamo. Sa čije je ovo i u katastru, kao šta i čije se vodi, ne znam. Mnogo smo bogata država kada mi ovo ne treba.